znam šta ti neću pričam ništa. U vezi njega? Ma neću da pričam ništa ni u vezi toga. Pusti šta je bilo, bilo je. Moj, mene ne zanima. Šta ti i ja smo bila nekad u vašim odnosima? Ne. Ja znam da smo se dopisivale. Jesmo. Ako smo se s tobom dopisivali, pričala sam o bratu, jesmo, nešto. To je odavno bilo. Ali se sećaš svoje posljednje poruke meni? Ne. Dobro, seća se ja, ali nebitno. Nije bitno, zaboravljeno. Pozdravio da Tijana. Tijana tebe, da. Mene? Moja rođena, sestri tebe, da. Znaš kako, rekla je pozdravi Matoru, Mikija, sve one s kojima si bila, Baneta, ona tebe, pa dopisivala se s tobom kad si ti dolazio u studio da me pozdraviš. Da, to mi je rekla. Šta sam ti ja rekla, izvini? Ne mo... Sećaš se, ja. Jel si sigurna da sam ja? Ali nema veze, to bilo davno, zaboravljeno, nismo se videli dugo, sve okej, trudna si. Čekaj, jel si sigurna da sam ti ja to napisala? Sećaš se kad se nisam javila na telefon, kad si mi napisala, to pišat ću vam se pogledati. Ja to napisala? Ja? A dobro, možda je neko... Možda je neko zloupotrebio. Ne, možda neko drugi, nebitno, mi se nismo videli. Ja to nikad ne bih napisala, gledali najžih se sva. Ne, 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 nismo se videli godinama, nebitno. Ja to nikada ne bih u životu uradila. Šta god da je, zaboravljam. To je zloupotrebio neko telefon. Nebitno, nas 10 godina... Zar misliš ti da sam ja to tebi napisala? Neko ti je uzao neko telefon. Neko ti je uzao. Zar misliš da bih ti ja posle toga zvala? Veseo li nisam, veriš? Je li moguće da je sponjala ovoliko stvari? Jesam. Pa šta ti ovde, majke?